Vi ste sada zaduženi na Kipru za suđenje, delegiranje sudija i tako dalje. I razgovarao sam sa nekim igračima koji igraju na Kipru i oni kažu da je njihov utisak da je to sada drugačije nego što je bilo pre nego što ste vi došli. Mi smo krenuli u jedan proces, tamo imam veliku podršku pre svega od Saveza, s druge strane od dva svoja saradnika, od Daliborom Đurđevićem i sa Milovanom Ristićem, jedan ima zaduženja kao VAR menadžer i tehnički direktor i Milovan je zadužen za, kao menadžer za sve asistente ili pomoćne sudije na Kipru. To je jedan od uslova bio kad sam počeo da radim taj posao. Još nisam negde bio planirao, ali kad je krenula pandemija 2020, početkom 2020, imao sam još uvijek aktualan ugovor u Kini. Poziv iz UEFA je usledio negde leta gde je sve bilo onako stalo. Da imam ponudu od dva saveza da počnem da se bavim poslom koji sad trenutno radim.